Šta god da ti treba, ja sam tu. Ne treba da razumem, bit ću tu, ej. Bit ću tu. I ti meni. Koliko te godina uče za nas? Ali nije na tebi da deliš pravdu. Treba se skloniš i to pod hitno. Dobre! Dobre! Ne mogu više da izdržim ovako. Ti nisi čovjek.